večeras je Lorena sa vama. I koliko često vodiš na evo ova gradska dešavanja? Vodim je na dečija dešavanja, često i na te predstave dečije i svakakve klizanja na ledu i ostalo, ali moram da kažem da je Lorena večeras, osim što je bila na Darkovom koncertu, ali to ajde da ne računam obzirom da je on njen otac, večeras je po prvi put na koncertu i mnogo mi je drago, u stvari nekako mi je bilo logično da bude koncert Aleksandra. Dobro, još malo mama i ćerka pa ćete zajedno u provod. Ja se nadam da to neće biti još malo, da će ano, što kasnije da bude. Videli smo ti na koncertu Tanja Savić, kako si se provela? Mnogo je bilo dobro, stvarno, toliko dobra energija. Tanja peva kao da je u studiju i zaista smo uživali. Baš smo uživali, to je ta neka nostalgija, neka energija i malo smo se vratili u mladost. Koliko zapravo ti voliš da slušaš Aleksandra Mladović? Kažu da su sve pevačice uglavnom, kako se kaže, prošle prozine šake, od vokalnih sposobnosti, da li si nekako planirala da odreš možda neki čas pevanje ili slučaj? Aleksandra Radović, da nije bilo nje, verovatno ni ja ne bih danas razgovarala sa vama ovde, jer apsolutno svi moji muzički početci su vezani za nju. Bila sam u njenoj školi pevanja i odatle je sve nekako i krenulo i zaista da nisam dobila taj podstrek i takve komplimente i reči koje mi ona uputila i tu neku, da kažem, taj neki vetar u leđa možda danas ne bi bilo. Upravo sam htjela da ti pitam kako je učiteljica. Meni je bilo. Darko je krstio ćerku, moram da te pitam evo za kraj, ako se slažete, kako je bilo, jesi prisustvovala? Lepo je, mi nismo bili na samom krštenju, ali smo bili posle, na ručku je bilo jako. Hvala vam!